poezija u pitanju, jer je mnogo teško da obrati najbolje, ali nije bilo nameštanja, kako se to kaže, bilo je stvarno onako malo i borbe, ali mislim da je prava knjiga ponela nagradu i da ovaj, sve su, kažem, bile dobre i velika je produkcija i odlična produkcija poezije u Srbiji, definitivno, i mislim da je to način da se poezija održi u životu jer je nekako mnogo marginalizowana, odavno kukamo, ali to je stvarno istina. Taj moj tekst govori eto, o toj knjizi i mislim da sam onako dala najbolje što sam mogla u tom trenutku vezano za knjigu Raskućeni stihovi. Našao se još jedan tekst u ovoj knjizi, to je tekst o knjizi Seto se jači, Ljiljane Pavlović, devojke, mlade žene koja živi ovde nedaleko u Stalaću, inače je profesorka srpskog jezika, završila, diplomirala u Nišu, a čiju prvu knjigu poezije su objavili upravo u Prokuplju u delu koji je vezan za mlade pesnike ovaj, u manifestaciji Rade Drajnac. Ja sam je pozvala da večeras bude tu i da pročita jednu pesmu iz te knjige koja je posve neobična zbog jezika. Ona je dosta uradila u nekom eksperimentu i u nekom, ovaj, uspešno se igra jezikom i istražuje neke korene, etno, narodne, dograđuje. Međutim, ona nije mogla da dođe iz jednog mnogo opravdanog razloga, jer čuva svog malog sina koji ima 2 meseca, pa ovo je poezija će da pričeka, a vama preporučujem Seto se jače, ako možete da ih negde nađete, jer valjda ćete ih naći u našoj knjižari knjiga. To bi bilo to. Inače, da kažemo da, eto, ti Drenčevi susreti vidimo iz ovog mog teksta, a ja znam da i nije to jedini podatak, pronalaze mlade pesnike, što je veoma dobra stvar i jedan od njih je i upravo tu. To je Miloš Ristić ovde prisutan. Evo ga, tu je, koji takođe evo, objavljuje kod nas knjigu svoju prvu, a inače je bio pozvan kao nagrađen i sebe prepoznao kao pesnika, uverio se da ima u njemu vrednosti kada ste ga vi pozvali na jedan od susreta i kada je bio nagrađen. Tako da, eto, ove neke mlade snage izviru iz tih Drenčevih dana i sve to ima veze naravno i sa tokom, a ima veze i sa putovima kulture koji prihvataju taj vaš tok i te vaše neke ovaj, pronalaske, otkrića. Tako da ta saradnja stvarno ima mnogo smisla. Ja bih iskoristila ovo vreme i više ništa ovaj, ne bih zadržavala pažnju, da kažem da će posle ovog našeg susreta biti jedno izuzetno večer, nadam se nastavak ove večeri, koncert ruskog kantautora. Ljubo, pomozi mi, Viktor, kako beše prezime? Leonidov, ali kažu da je to ruski Đorđe Balašević. Međutim, dajte da poklonimo pažnju našim saradnicima i da do kraja. Vezano za Boru Đorđevića, da. To je sad, da pričam kako je bilo. Može. Da pričam šta je stvarno bilo. Može. Bilo je sporenja oko nagrade za Boru Đorđevića. Stvarno, što je u stvari dobro. To je u stvari dobro jer kad se svi slože, to je onda nešto sumnjivo. To baš tvoj, ali nema veze. Nije to. Ja imam muziku neku. Branko, nije vredelo ono što si rekao na početku što si snimio, ali dobro. Bora Đorđević je bio neka potajna želja naših organizatora. Ja sam se potrudila, pročitala ovu njegovu knjigu koja se pojavila i u kojoj su se nalazile njegove pesme sa objašnjenjima i vrlo zanimljivo skupljeno sve što je Bora radio, pesme koje smo mi godinama, gotovo decenijama slušali, i moja generacija, i malo stariji od mene, i naravno čak i ovi mlađi su ga prihvatili, što govori u prilog vrednosti svega toga. Međutim, da li je trebalo uopšte Boru kao rokera i čovjeka iz neke druge oblasti, pomalo i sa estrade, uzimati u obzir za jednu ovako ozbiljnu pesničku nagradu? Tu je bio problem. Ja sam ga predložila baš upravo zbog ovoga što sam rekla, da je on objedinio neke generacije, da je on uveo poeziju možda na neka druga vrata, možda malo približio nekoj široj publici, što definitivno jeste. Koliko ima poezije u njegovom delu, to tek možda bude predmet istraživanja, ali mislim da je ima, i te kako. I predložila sam da ipak dobije tu nagradu, i specijalno, i predložila sam da to bude specijalna nagrada. I to je usvojeno. Meni je drago zbog Bore, nismo pričali o tome. Ne znam koliko je to Bori značilo, ali to ti možeš da mi kažeš, Saša. Da. Jeste, naravno mi je ovo značilo, hvala Bogu. Hvala
dva, tri njegovi tokovi, zato što je on veoma vispreno prosledio Ministarstvu kulture dopise za neke projekte, oni su prošli i redakcija, unazad četvrti broj, evo, špara opštinski budžet i tog štampa zato što smo imali jednog tako dobrog urednika, glavnog i odgovornog. A sad se vraćamo na poeziju Ljubiše Krasića. Izvoli, Ljubiše.